Moji utisci su takođe, zadovoljna sam jako zato što mi je ukazano poverenje. Bio je ogroman zadatak ispred mene, mislim da sam ga delom savladala, većim delom. Bilo je divno raditi sa ovakvim rediteljem i naravno sa mojim kolegama iz pozorišta i zadovoljna sam jako. Bilo mi je baš teško u početku, ali eto, valjda smo uspeli da dostignemo ono što u stvari bilo dogovoreno. Bilo je od nekih poteškoća, naravno na samom početku, ali uz pomoć i, kažem, opet poverenje i podršku koju sam imala od svih, od kolega i od reditelja. Stvarno sam ovakav lik, najljepši u stvari lik naše književnosti da odigram upravo na početku karijere, stvarno je sreća, samo to mogu da kažem.